I tako smo rasli kao deca, međutim, okupacija je došla. Mom ocu su oduzeli radnju posla oslobođenja. On je bio trgovac, ovo napred je... Da, radnju. Da. Privatno se ukinulo i nije znao šta da radi sa sedmora deca. Nije imao izlaz. Čak su ga čuvali da ne napravi neku glupost, da si oduzme život. Prošlo je i to. I mi kao deca polako rastemo, ja završio gimnaziju, moje sestre isto. A volio je muškarce, mušku decu, moj otac, da bi ga nasledili, da produže to. Privatno se ukinulo, državno je postalo i ostali smo samo na kačamak i mleko. Time smo se hranili. Ništa nije ostalo drugo, od muke se razboleo. Umeđu vremenu jedna sestra, druga sestra, treća sestra na studije i meni kaže, ajde ti ćeš u Skoplje da ne plaćam kiriju za Beograd kod svoje sestre. I ja otišao tamo. U Skoplju je bila njegova sestra. Moja sestra. A tvoja, da, da. I odem ja tamo, sačeka me sestra. Nije prošlo nedelju dana, Mile Antić Banza, rođeni brat Boško Banze, muzičara ovde. Aha, da. Kaže, od kad si ovde, rekao, nedelju dana, ajde da te vodim u Skoplje. Radio Skoplje. I odvoj me tog dana, bio sam na audiciji, sutra dan sam pevao već. Onda se pevalo uživo, nije bilo mikrofona, nije bilo magnetofona. I tako postoja popularni pevač. Sad ćemo tu da te zaustavim, pa ćemo se vratiti. Kad je bilo ono, one kultne igranke, Manda, Banza, to bilo kao gimnazijalac, Kivica. Kao gimnazijalac. Ajde, vrati mi to vreme. Kao gimnazijalac, prvo počeći od pozorišta. Da? Miroslav Ponović, Paun, posle napuštenja karijere fudbala, postoje direktor pozorišta. I mene odabrao da igram poteta u zoni Zamfirovoj. Od toliko gimnazijalaca došao mene u razredu i samo mi je pokazao prstom, ti dođi u pozorište, bit ćeš glumac. Kao da je osjećao da imam nešto umetničko u sebi. I tako postoja glumac. To je bila koja godina? 1957. Drugi razred gimnazije. A umeđu vremenu, sa Kivicom, mojim školskim drugarom, što sam sedao u klupi, trebali smo neku priredbu da spremamo kao učenici i s njim sam počeo muzičku školu, tako reći, karijeru. I sa tim pesmama i sa tim muzičarima počeli smo da sviramo igranke. Čuvene igranke. Beograd nije imao takve igranke kao mi u bivšem domu armije. Da. Bili smo jako popularni i ljudi su znali da ako dođe na igranku, bit će im lepo, zabavljaće se, igraće se, zaljubljivaće se, mladi. I posle gimnazije odem ja za Skoplje. Mile Banza, koji je bio muzičar u vojnom orkestru u Skopju, odveo me u radio, primili su me i tad i od tog dana postao ja popularan pevač dalmatinskih pesama i zabavnih melodija. I počinju toliko da me traže, da ja nisam imao slobodan termin, odlagali su zabave, kad smo mi slobodni da nastupamo. I ja kažem moje sestri, zašto da smo zajedno, ja bih mogao da plaćam sebi kiriju za stan, jer počela je tu
i devojke, Naravno. i ljubav, i Mlad tako dalje. čovjek, da. Javit ću ja ocu da ne šalje meni stipendiju. Ne, kaže, neka šalje, pa meni ih daj te pare. Pa ima para, gledaš koliko honorara ima. I ja oslobodim oca od stipendiranja. Tako da došlo je vreme čak i da ih pomažem finansijski. Toliko sam para zaređivao.